Ideja je bila da se u čitaonici u našem gradu na neki način obeleži ovaj jubilej, budući da je već 100-godišnjica u Srbiji kod nas u nekim gradovima već obeležena, da tako kažem, već slavljena. Pa eto, pomenemo Beograd, Novi Sad, ne znam, Kragujevac, mislim da je bio. Za Niš nisam siguran, ali eto, neki veći gradovi su već imali prilike da slične projekte, ne ovu izložbu, ali slične projekte sa istom temom obrađuju tokom godine. Pa mi je bila želja da i na neki način i Pirot uzme učešće, pa sam eto baš zbog toga odabrao tu temu, jer je iskreno po mom mišljenju bio jako značajan za ovu godinu, budući da je sama Dada po sebi najbitniji, najrevolucionarni pokret u 20. veku i da je uticao na sve pravce što se tiče moderne umetnosti, tako da mi je bilo redno da je to ispoštujemo taj datum i da na neki način ja kroz svoj rad, svojim talentom dam neki koliko toliko doprinos. Koliko je u vašim očima onako realnost izmakla kontroli? Koliko je dadaizam uzeo maha u današnje vreme? Ako pođemo od pretpostavke, odnosno od činjenice da danas ništa nije nenormalno, da je danas sve dozvoljeno i da uvek treba negde imati svoje viđenje. Jesu li autori u tome preterali danas? Pa dobro, to je već stvar mišljenja sad. To je već neko pitanje filozofsko, sociološko, možda za nekog drugog. Ja kao autor mogu da imam mišljenje o tome ili ne, da se složim ili ne. Ali mislim da je to već relativna stvar. Svako od nas, kao publika, ako krenemo odatle, tumači rad po svojoj sobstvenoj proceni. Ali, sa druge strane, mislim da oni poznavaoci umetnosti radu umetnika pristupaju na potpuno drugačiji način. Što je za nas ekscesno, skandalozno, provokativno ili bizarno, obskurno, ne znači da je i za avangardne umetnike, pod znacima navoda, avangardne, u smislu da je nešto do te mere, sumnjam da više išta može da bude do te mere skandalozno, novo i provokativno, da bi bilo nepristupačno i neprihvatljivo. Posle svega što smo videli, sumnjam da ima uopšte takvih tema, ali zaista ima nekih umetnika koji ne prezaju pošto poto, zaista pomeraju neke granice i trude se da na neki način iznenade publiku, pa makar i jednodnevnom ili da li performansom, da li happeningom, da li skulpturom, instalacijom, da li, ne znam, nekom muzikom, da li, nekom pesmom, nekom kompozicijom, performansom u teatru, nekom predstavom, zaista široko polje delovanja i ima zaista neverovatnih ljudi. Mi možemo da ih pomenemo, eto, kad već pričamo o tim. Ja bi više mogao da samo da komentarišem one iz sveta, ali iskreno ja srpsku scenu mnogo i ne pratim, tako da od naših sigurno mogu da pomenem našu Marinu Abramović, koja je zaista u samom vrhu. Eto, na primjer, od tih vodećih umetnika, bar u prvih 100 i prvih 10, ona sigurno. E sad, naravno, neko će njenom radu naći zamerke, neko se s njom slaže, podržava ili ne, to je sad stvar mišljenja, ono što smo pričali. Primjer radi, eto, od naših, bih pomenuo nju, pa ne znam, eto, od poznatih stranih, Jan Fabra, na primjer, u teatru, on je tako prilično, vuče njegov rad korene dosta iz dadaizma. Na kraju krajeva rad Marine Abramović, svi oni su negde, da li kroz neodadu, da li kroz postavangardu, na bilo koji neki način vezani za rad dadaista.